dobar dan svima. Drago mi zaista što ste došli u ovolikom broju i pored cele situacije koja već nije dobro i koja znamo sa COVID virusom. Tako da i to je jedan pokazatelj da je jako važno, da je Cibona veliki klub. Meni je jako drago što sam ovdje i što sam dobio priliku da radim u Ciboni. Apsolutno sam svestan kakva istorija stoji iza kluba, koliko je trofeja u trofejnim vitrinama i koliko je vrhunskih igrača ovaj klub iznedrio. Tako da sve to će biti jedan veliki motiv za mene da dam zaista svoj maksimum i da probam da ostvarim sve rezultate koje smo postavili ovako pred nas. Takođe, želim da isto se zahvalim i bivšem treneru koji je ostavio ekipu, ja sam ukoliko da odradim i dva treninga, koji je ostavio ekipu u dobrom stanju, u dobroj formi, u dobrom raspoloženju posle dve pobede. Tako da ja se nadam samo hoću da nastavim sa dobrim radom. Siguran sam da na kraju možemo da budemo zadovoljni onim što smo postigli. Takođe, moj neki lična ambicija bi bila da, kao što sam rekao, ove trofejne vitrine donesem i još po koji trofej za Cibonu. A takođe i da pomognem razvoju tih nekih mladih igrača koje je direktor pomenuo. Apsolutno sam upoznat sa kvalitetom tima, sa tim mladim igračima. Mislim da ima puno prostora za njihov napredak i jedan sigurno od velikih motiva za moj dolazak ovdje je bio i rad sa tim talentovanim igračima. Hvala sve vas koji ste došli na ovu presicu. Bilo je vam drago da vas bude u velikom broju i kad su neke vedrije teme, tako da kažem, a ne ovo kad su potresi, šokovi i promjene trenera, ali eto, nadam se da će biti bolje na idućima. Ja bih prvo htio se zahvaliti treneru Veliću koji je bio s nama 2,5 sezone, koji je ostavio zaista jedan dubok trag u klubu i svi se dobro sjećamo još onog osvajanja prvenstva Hrvatske 2019. godine. Naravno da nam nije bilo lako raskinuti s njim suradnju, međutim, dugo smo vagali i eto, došlo je do situacije da smo se odlučili da napravimo taj potez, da na neki način protresemo ekipu i krenuli smo u potragu za novim trenerom i za novim opcijama. Tu smo obavili razgovore sa Vladimirom i sa još nekim imenima i odlučili smo se da je Vladimir taj koji, ja bih rekao, iako je mlad, iako nema dugačku karijeru, možda u seniorskoj košarci, da je on taj koji ima neko iskustvo, koji ima tu energiju koja je nama potrebna da ovih naših, ja bih rekao, pet dragulja ili bisera učini što boljim igračima i na taj način napravi ono što smo mi, za što smo se mi i odredili ovo ljeto kad smo ih dogovarali sa te mlade igrače. Dobro nam došli. Evo ja ću isto krenuti sa našim dojučerašnjim trenerom, dakle Velićem, zahvaliti mu se za sve dobro što je napravio za naš klub ove 2,5 godine. Surađivao sam s njim kao igrač i poslije kao sportski direktor i zaista mogu reći da smo imali jednu sjajnu komunikaciju, sjajnu suradnju i to je zaista sve funkcioniralo besprijekorno. On je svoj posao u Ciboni napravio časno i pošteno i velika mu hvala na tome i želimo mu brz pronalazak nove sredine i zaista svaku sreću.